Ja sam Kameni i dolazim iz Krinjače, iz Jatagana. A moja firma se bavila ozbiljnim poslovima. Ramadani. Čim se bavila? Pa bavila se. Keto, gudre, noževi, robija i brzina. Ova para rodila je najjačega sina. Od oružja za pojasom petice žutina. Nema ravnog tom junaku, stiže limuzina. Mala bara sine, aligatori debeli. Kada zviznem booster, svi su ko miševi beli. Dominiram u ekipi, iskrivljen ko slika. Al ponekad naletim na pesnicu od čelika. Kameni je moje ime, tvrd sam kao stena. Kada padnem ja ustajem, polemike nema. 10 sati ujutru. Idemo polako po Kamenog. Sad ćemo da vidimo da li je Miloš ustao, da li je tuka. Dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro. Šta se radi? Ništa, evo, spremamo se, idemo po drugara. I tako. Treba čekati, malo zezam se. Ne znam gde su mi patike. Znači... Nabacio si nove? Ma imam, nego boli mi ovo. Johnny, saki se, Johnny! Johnny, mogu da ti čestitam samo nešto. Juče ste gledali u live-u 10.600 ljudi, svaka čas. Znači, prešao si igricu, sve si nas oduo. Baci to bez ovalo. Miloš, daj mi se. Ali evo. Viš i ovo je odvoreno i... Čestitam, Johnny, čestitam. Pa si imao ti uka nekad toliko ljudi u live-u? Više od 200 nikad. Ja sam imao najviše 5,5 ljudi. 5,000. Čio, za kratko vreme, kida. Kida, baš kida. Pa gleda sam, cijelo klip. Cijelo ono. Šta danas radimo? Šta radimo? Danas idemo po Kamenju. I onda oko 4, nemo neko dušan da idemo kod Besima, da idemo malo struju tamo da srednimo. Krećemo po Kamenog. Krevet po čist. Mora da te pohvalim, svaka čast za krevet, kako si sredio tvom kumašinu. Sve je opravno, moja čerka je bila tu, sve je spakovala. Ovo je Nikola sad nabacao, nema veze. Znači, sve je spakovala, ima čiste stvari. Ja, on i Nikola. Evo, možeš vidjeti. Pohvalim ovu čerku. Do duše je pao, je genče. Ajmo, idemo lagano. Ajde, idemo. Sve je čisto, spremno za kamenu, kad dođi, idemo. John, idemo po kumašina tvog. Dobro, idi. Ja idem sa kumašina. Vozimo traktor, idemo, vrm! Ne, treba nam pošto štara. Vrm. E se sećaš kako te pre neki dan Emin vozio? Ja sam... Pa si pao tamo kod kontejnjera. Evo da, obojte smo pali. Obojte smo pali. O, brato! Idemo! Jako bre! Ajmo, bratko! Evo, štaklje za našog drugara i dobre su što se steluje po meru, ono, baš lepe štaklje, alaminske. Prodajemo na pijac. Ovo sediš, dok se diže. Pa rukama? Rukama. Neće. Idemo dar ovaj... Idemo po Kamenog. Dobro, ovaj. Dobro, ajde, ako hoćeš, ajde s nama. Ajde, parkiraj, Benve. Čekaj, napred. Pa ne možemo. Ne može Kamenog da ubacimo. Ne može, mora da leži Kameni. Gde si me? Šta ima, e? Si gledao Čonija koliko su gledali u live-u sinoć. 10.600 ljudi. Svaka mu čas, za sad rekord. Rekord? Da. Ali znaš šta je poenta, što neće da mu giptuje, brat? Nema to veze. Kad su tebe toliko ljudi gledali? Pa nisu gledali. Ili mene. Uživo u live-u. A znaš
Znaš šta je problem, brate? Pa toliko nema. To je ceca koncert, nema toliko ljudi. Nema direktan prelaz. On može da igra sa patkom, onaj pata što ima po 20.000 ljudi, znaš? On može da igra. Ne, bro, ni ceca ne smo više. Johnny je dobar za TikTok, znaš? Samo još malo da su zbili u TikTok. Pokidao bi se, brate. Zamisli 10.000 ljudi da stanu jedni pored drugog, koliko će da zauzme ljudi? Odavde do sušina, brate. Pa jeste, slušaj, ja volim, veruj mi, znači ja volim da on, brate, znaš šta je problem kod njega? On radi ovdje u firmu, tako? Da. Njega će da jaši svako, brate. Njemu da kažeš, uzmi, guraj ovaj kamion, on će da krene da gura. Nema mozga, razumeš? A što bi ga, njega koristili ljudi? Što bi njega ljudi koristili? Niko njega ne koristi, svi ga vole. A da, radi za njih pet tamo. Ne. Spakuje, spakuje, gura, skura. Pa znam ja sve. Ovo se nije posao, to nema, mora se raditi. A da, brate. Za stavno, što je radnik. Pa jeste, nego šta je problem? Ne možeš da radiš za drugu, brate. Dobro, ja sam bio takav, znaš. Svi smo mi. Ti si radio bez mozga. Au, sine. Pucam gumu od kulica, brate. Mene, mjesec dana unaprijed ću prije gdje ću diplomu za stranu, ja sam radio još dublju. Ko si? Jeli, 10.000. 10.600. Da. Da se poređamo jedni pored drugu, toliko. Prešli smo most. Ne, vidio sam ti ženu, brate. Pozdravila te. Ozbiljno. Bio sam da uzem 5 kila gipsa, brate. Što ste rekli, učen. I uzem sam one burgije. Dva komada. A što bi se došli da vidiš one burgije? Ti kažem da imam razne burgije. Ti... Imaš veće. Pa imam i manje ovakve. Dobro, pokloni nam i te šta. Imam i tanke. Hoćeš da nam pokloniš to? Hoću, pa sam rekao i uče dođe uzmi. No. Evo ti moja ruka, sad u spućini kubim jedan burek. Evo, hoću. Samo nisam ja. Evo, to nikad okay. Nije da nije gledan. Uvek je gledan. Uvek, brate. Milošu, juče sam kupio burek, nije jeo, brate. A on ne jede ujutro. Dao sam Eli. Jeo? Ma on pojede 4 komada, cijel tepsi. Neću ti da mi ne kupuješ da ja jedem popolnik. Nisam teo da te odvojim, brate. Znam. Ipak radiš kod mene, brate. Ja koliko god mogu, ja ću da vas hranim. Mislim, ne da vas hranim, da kupim da jedete. I kažete, opet hvala vama, brate, nemoj da kupiš ništa, nemoj ovo. Ali ja koliko god imam pare, to ću potrošiti. Svaka čast, samo se upazni malo i na pivo, da bi samo da se otvori. Kupit ću, prošlo je Bajram, brate. Mogu, sad ću ti kupim. Kupit ću ti svaki dan, brate, evo, braćo! Zaustavio nas kolega, kontrola. Da. Hoće da proveri da li imamo lične karte i poternicu. Kameni, bre. Pa mi kad krenemo po tebe, bre, samo neka belaja, bre. Ali, snimili smo kante da vidimo da li ima nešto. Znači, jedno treba ovo? Šta će mi to? Šta je s time? No, pojmo, brate. Plastika. Nema ništa. Nema, stvarno nema ništa. Kako bacio lepo, brate. Ali ga uka je, što nešto kao objašnjava. Da. Znači. Krenuo po njega, mora dam liču kartu da uzmem kolica. Ispred mene žena uzela posljednja kulica i sad mora da čekam dok se neko ne vrati. A dobro. Tamo da zapalim pljugu, brate. Ali brzo idu sad. Pa ne znam koliko im treba vremena. Koliko oni imaju kulica kad nema više na svijetu. Samo kulica i čao. Pa da, ali nema kulica. Pa to doneseš ću sad do kola, da nosi... Pa da, mora da vrati da bi uzeli ličnu kartu nazvao. Kuka da ide samo da se izdere jedno tamo. Zamisli, sad da ti naplate sve što on nema osiguranje, a ti dao ličnu kartu. Da, što je leži, što je ovo. Šta će, ako treba? Ne, treba, čovjek čovjeku treba da pomoga, da. Tako je. Ne kažem da ne treba. Mi možemo da se okrenemo sad i šta, gdje će onda ide? Tako je. Evo, gdje mu je, da. Kakav da? Ja sam to znam. I gdje su mu ostali? Znate, onda ima... Sine, on ima samo nas, ima brata, ne kažem ja, jednog i drugog. Brat, svako ima svoj život. Pa znam, ali brat... Nijemo daj sad da bi pare da bude, da kocka prvi, ne? Da. Ja bi sve napustio. Nijemo ne izvesuje brat, ne izvesuje žena, ni
nikog. Ali slušaj, da sad da... Za svog nekog, jer bi ti napustio sam posao, mislim, uzo bi godišnji. Da začekaš. Normalno, pa kada se ne može bre, nikakav posao da to daleko bilo. Brum, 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 taksi. Evo kolica. Idemo lagano po Kamenog, na 9. sprat. Gde si Kamen? Evo, brate, došli po tebe. Sedaj, brate. Stigo taksi. Stigo, taksi. Primamo cash, primamo karticu. Ček samo da ti dignemo. Kako noga, bre? Dobro, dobro. A? Dobro. Dobro si izvuku živu glavu. Znači, brate, mislim se pobjeli. Vidi kakav pravac, a? Koliko možemo da razvijemo? Ajde, ajde, šalto je treća, treća, bre. Dobar si ti, Kameni. Ja sam ga gasirao malo pre. Hvala si Kamen. Ja sam toliko leteo. A više ovo noga ti još na tečinu, brate. Na tečinu. Kako kaže Miloš, ko visoko leti, nisko pada. Mišo, sve ovo ti je, brate... Cevi. A? Cevi. Ne cevi, nego, bre, vidit ćeš nitko. Nema da gleda vrša. Ajde, da ga ubacimo unutra. Kako dođeš unutra? Ne znam, znaš kako? Ući će od pozadi, stavit ćemo ga ovde, na sedište. Ajde, boli napred ovde. Gde napred? Nemo da gaziš, ne mogu nikako, ne. Sedi, sedi, sedi ti na kolica, što si ustavio? Ne, daj mi šako sam. Jedno, što? Daj mu obe, bre. E, moja, viš kad nema kolica? Uvijemo kući kako ti odgovaraju, zato možda... Aj, ovde, ovde. Može i da gore da ide, može i dole da se spuštaju. Sad može, a? Može. Ajde, upadaj unutra, ja moram da vratim kulice. Mogu ja napred, a? Gde hoćeš? Gde možeš? Gde ti je zgodnije? Napred, napred. Otak ja da uzmem liču kartu. Ajde, ajde. Polako, bro. Dobro si izdržao, brate moj. A? Dobro si izdržao, brate. Kako ne? Jel smeš da iskri... da lomiš nogu? Pa onda polako, brate. Sada sam podignu to malu nogu. Ajde, jedan pomozi nogu sam. Nije imao papuče. Bolje da... sam. A treba si da pozadi da ležiš. Zaborav sam papuče da ti ubacim, sinoć. Nema veze. Imao sam samo one, naš one. Pomogli mu, Miloše, brate. Dobio si ga, da, da, sve. Dobro, ono je... Dobro, legenda, bre. Evo ti, znaš ti kako su, brate, znaš ti kako to bilo. Ne znam, je zato. Si vidio auto, znaš na liču, dobljačka? Auto? Ne. Ja sam. Ali imaš stiklo, a? Ja sam. A? Jesam. Si mu razbio šoferku i ovo sve. Sve. Ti si izrešeno crveno, da. Kod ove pumpe. Crveno. Ali ne znam da je kod ove pumpe. Da, da. Sreća, ali... Noga, i ruka ti je... A? I ruka. Šta ruka? I ruku si ugrebao. Ma ove sam ništa. Viš kako je bila glava. Da, li je bio. Ruka... Ma čim ti udari tebe kolom, da ne odmah su mi zvali. Ovde, ovde nazad. Ko te dao? Ovo je od Skendera. Vidio je, oni... Tu su mi zvali na samapar. E, šta kaže? Kaže, brate, ne znam da ne ostane živ, majke mi. Kako sam pićao, kaže koga. Kaže, evo hitna pomoć, došla odmah, kaže, uzelo, uzelo. Dobro, znaš kako je bilo, uf. Če, da si bio pijen, jesi? Pijen. A nisam bio mnogo, malo sam. Jesi se utreznao isprave kad te udari? Pa da. Ne bre, ne sećam se ničeo. Ništa? Viš ti, ne seća se kako udari auto, ništa. Ne, ničeo.
ako se ga ne sjećaš. Ne sjećam. Na čemu si bio? A, u šumu, malo sam okolo. Ničega se ne sjećam sve. Ja se sjećam tek kad sam došao u bolnicu, kad sam... A gdje ti udario auto? A? Na pešačko, van pešačko, gdje ti udario auto? Kod pešačkog tu. A ono kod svećara? Kod svećara. Je bio brzo, jeste? A? Brzo je. Jesi išao na crveno ili na zeleno? Ja ne znam, iskreno neću da lažem da bude da sam išao. Ne znam, majke, ne sjećam se. Mislim da je bilo, ja mislim da je bilo crveno, ali ne znam, možda i bilo je zeleno. Ili ćemo detko. A šta više voliš, crveno ili zeleno? Zeleno. Drugi put kad piješ, nemoj da izlaziš na crveno, bre. Če da piješ ponovo? Ne. A drugirati? Bravo. Ovo mora, to mora da... Znaš koliko puta vam da rekao? Nemoj, ne, vidiš, ovaj put si mogao da te nema. Ovaj put sam mogao... Sad bi završio negdje u Uzbegu, brate, u Lešću, neki kanal, nešto. Da, znaš. Je li bi te, bre, pacovi kerovi? Da. Rekli smo da smo vraćali na ovaj put. Vratili ste? Aha. Jel vidiš? A mlaci? A mlaci? Nemoj sebe da dozvoljavaš to, brate. Ja popušim cigare, krećem ovako. Cigare, da, ajde, možda popiš 2-3 piva na dan. Nema cigare tamo. Nema cigare, a dobro, nema ni u kacijendi. Što? Pa kad si izdržao ovdje bez cigara, onda nema neko cijena. Nemoj, aj cigare može, ali nemoj pivo da piješ. Ne, kako? I to da se drugi... Vidiš, kad nešto nema, sve se može. Može, znam. Može i da se ne jede, ali umreš od gladi. Ej, 5 dana... Kakve klopa, jesi mi? Kakve klopa? Onako, nije loše. Vratimo onda, jel? Ne, nikako, babe i dede, samo, bratve. Znači, po celu noć samo smirujem babe i dede. Lupam s onim, znači imam onaj i onaj, što se dižem onaj. Da. Pa vičem, babe ti šija, bre. Pa ima neka dobra baba. Jesi smuvao neko? Pa ne ima. Ima ove što, one pede, one bre, što te, kako se kaže ono, što te treniraju da hodaš. E, one su dobro, one su. Da. Evo, ti imaš trenera svog ličnog, kuma tvoj. Da. On će da te trenira, ukaće ljubicu da ti briše. A ti? Ja ću budu da A ja ostane kurac. Za tebe kobasice, pošto ti voliš kobasice. Da. Svi ste uzeli po nešto, a meni ostalo od patak. Ne, neću sad pre kamerama, poslije da pričam, brate. Poslije da kažem nešto. Zašto? Da vidiš, brate, ja sam vidio, nema veze, neću sad pre kamerama. Za mene nešto? Ne za tebe, bre. Sunet? Da ne sečem, ne to. Šta onda, šta da sečem? Nije bitno, to ću poslati. Okej, važno. Pa kaži odmah jebogat. Da ti nisu sekli dole, bre? Ne, nisu. Ovateli te zabuda? Nisu, ne. Jeli, Ovo ljudi, vi nemate pojme. Mora besi me da provjeriš. E. 4 dana nisu. Nemaš ništa sa dole? A, ne. Ravno? Ravno. A šta ćeš? Kako si išao WC? A, nikako. E, bila ona sestra, daj tu gusku, jeli? Da, imao sam dve guske pred sebe. I sestra dolazi uvatati patku, staviti i ono? Ne, pa sam stavi. Može sam da ga stavi, vidiš da nije ruke polovine. Ko žika, dođi. Nisam na ruke polovine. Sestra, tresti ga malo. Da, još. A došlo je dečko odmah, brate. Šta ti sve nećeš u životu da prođeš? Sad će Ako se sad ne opametiš, nikad nećeš. Šta ti ostane treća? Tramvaj da ti izgazi teto? Ili voz? To znam ja mislim. Ako ga budu udario, nema mu. Ako te zakačio, nema više. Neće dodati na šoferku, si nima to dodati. Nego, znaš šta je? Brate, zajebo sam i mačku je. Ko je mačka? Mačka ima 9 života, brate, ja imam više. Ti imaš više. On ima 17. A koji ti je ovo život? 14? Jel ti razbio neki zub nešto? Ne. Auto, nije ti razbio neki zub. Kaže, ti razbio neki zub, on nema nijedan. A nema? Ovdje ne znam da li imaš. Nemaš ni jedan. Nedostaje vam i ova. Ipak vidiš koliko god da je on džukela, ali je dobar. Ne, ali ne, hoću da ti kažem da je džukela ili nešto, ali ipak je dobar. Znaš ti kad je moja žena umrla, jedini čovjek koji je došao kod mene, meni rođeni brat nije došao kod mene. Nismo se znali tad. Čekaj da kažem. Jedini koji je došao kod mene i rekao, kume, ajmo idemo kod mene da živiš kod mene. Je li tako bilo? A? I ti mu ukradeš bicikle. I Hilti, i produžni kabel, i sve živo. I onda on nije majstor, nema alat. To ćemo saznati kad budemo saznali za telefon. Koji telefon? Mazim, ukrali telefon. Ukrali ti? Pa zalivadio ga 100%. Nisam svega mislim. Jesi se sećaš ono večer kad sam te vozio kući? Da. Tako. Hteli smo da idemo do Dom zdravlja. Rekao si da te vozim u Jatagane. Tako. I rekao sam ti da si napravio frku za mobilni telefon, da ćeš doći za dan, dva i ima da kažeš da ti ga neko ukrao. Ti si rekao, ne, neće to biti. A sam bio, ja sam imao to večer u kopani. Sam, brate, slao Milošu poruku sa mobilom. Bio si u live? Bio sam u live, da
sam. Pa gde ti je telefon? Odakle ti lova da cirkaš? Kako da krenem? Pa imao sam. Znači da si zalivadio telefon čim si imao? Nisam. Pa da, dao ga za 50 evra i zaradio udarac od auta. Da, jesam. I šta si hteo da kažeš za mobilni telefon? Ja sam hteo da kažem da sam bio, brate, u kafani. Za ovaj, kako se zove, tamo sam cirko, ono, zezo se, malo sam se u cirko, iskreno. I onda sam izašao, a oni su bili na ulici, ti lopovi. Ja sam otišao da spavam, brate, i on je na kvarnu posle ušao i uzeo mi telefon, brate, ono, pošto su vrata bila otvorena. Kod tebe gajbi? Da. I uzeo mi telefon, i uzeo mi punjač, ostavio mi samo kabel. Pa jesi ti vidio to da je on tebi uzeo? A? Jesi da, ti vidio da je da. On uzeo? Bio sam na kamerama, kazira su kamere od komšija, ovih dvoje, kako se, od ovih dvoje komšija, što su, kako se zove, što su, što imaju kamere tamo. I vidit ćeš, samo sačke na mnogo. Ja sam teo to večer naprijed ja, sranje. Uzemo pojas. Nemoj, nemoj da stavljaš ti pojas, ajde. Ja sam teo to večer da napravim sranje, nego nisam mogu. Nisi urađen na vaks? Da. Znači ono, teo sam to večer da napravim sranje. Znači, tebi je komšija snimio i pokazao ti ko je prolazio da, tu. Da. I ti si na kontu toga ukapirao da je ona. Pa, ko bi drugi? U to i to vreme mi je nestalo telefon, brate. Kako? Ko bi drugi? Kako do sad nije niko mi ukrao, brate? Još sam je držao pored ovako, gledam filmove uveče i ono ostane kako se zove ono, do ujutru, brate, pa mi je našao. Niko mi ga ne dira. Sad odjednom nestalo. Nego njemu bilo krivo što sam mu rekao da neću mu prodam i da mu ne zanima. A pitao te da mu prodaš telefon? Da. Pitao me da mu prodam telefon. Pa bolje da si mu proda. Ima nešto u kantu. Pa, vidjet ćemo. Kamen, ože, izlaziš da gledaš u kantu. Oči, vidim. Tako da ono, znaš, znam ko je, znam sve. Samo ne znam, napravit ću akciju. A zbog čega da praviš sanje? Zbog jednog mobilnog telefona? Ne, zbog što si ti bio urađen i što ne, te neko izvačario? Ne. Sine, svoje stvari treba ti da čuvaš. Ne, nego ne ide, brate, da ti... A pošto nisi umeo da čuvaš, treba da bude telefon kod Miloša i telefon ne, bi ti bio tu. Ne, nego... A drugar da je radi to je sramota. Tako je. I to, samo jedne zbog toga. Jedne s tobom pije na kraj da ti ukrene telefon. I što je na kraj, mene je najviše krivo, zašto ja to hoću da uredim? Zato što, brate, hoću samo da dokažem da ja nisam prodao telefon, nego da mi ga on ukrao i hoću da dokažem da, razumiješ ono, da ja nisam, brate, baš toki in džanki, koliko ono mislim. Samo zbog toga. Ne zbog telefona, ko telefon kupit će ljudi, nije to. Razumiješ. Ja mislim to tako, sad ono, ne znam. Pa teško da će da kupiš drugi. Možda neko ima neko drugo mišljenje, ali ja mislim da to mišljenje ja imam. Pa vidjet ćemo ili će on da mi vrati ili će mu, ono, kako znaju. I će ga i sam ustaviti. Evo vidjet ćeš. Samo mi ozdravi nogu. Meni je bilo super, ovo, ono, znaš ono, odem u mir, sedim cirkam pivo, ono, lajvujem, ono, puštam lajvu, ono, zjebala se, gledam TikTok, ono, zjebala se, razumiješ? Nisam te pitao što se tiče otputne liste. Da. Šta mi sad treba da radimo? Treba da odem u dom zdravlja, da pokažem tu otputnu listu i da vidim šta sad će oni tamo da kažu. Ja te ovdje negdje udario? Da, tu. Jeste, na ovdje samo to. Da, ovdje. Tu. Evo tu. Pre ili posle je pešačko? Tu, baš, tu, kod pešačko. Tu. Ja, kako sam čuo informaciju, kako su mi dali odmah, da je bio jak pijan, da je išao na pumpu da kupi cigare. Da. Kaže, nije gledao kad je crveno, da se vedno samo prošlo. Gledao u ulicu da kupi. To bilo tako, a? Ne znam, ne sećam se. Da, ga moj kamion prošlo. Evo, stigli smo do doma zdravlja. Uka, daj papire da vidimo. Evo, brate, sve ćemo da vidimo šta imamo. Nema njeno onda i gledi, kod da ga popne na drugi sprem. Nema, samo ti da u poslu list ideš. Šta ima kontrolu, 26.4. isto UGMA. Ima lekovi da primi. A ko je lekovi? Ali piše da se javi dom zdravlju. Bendosi. Da se javi dom zdravlju. Evo ti, ovdje piše nastavak. Previjanje. Zaštite leženom dom zdravlja. Previjanje svaki treći dan. Treći dan. Ništa Miloš, idi gore, vidi šta treba.
Snimake, to su snimake. Kaže kako druga, kaže imamo u kola. Ali imaš neki papak? A kakav je snimak, da vidimo neki. Nikako. To sam skroz. Čak i za pluća ima problem. Ima. Šta za pluća? Vidi pluća, vidi. Pogledaj. Tri tačke obeležene. Četiri. Na sve strane pluća nisu uopšte dobro. Vidiš ovo. Evo i ovdje nema. Ovdje tačka. Pa te fleke, brate. Pa to je obeleženo što ne valja. Zato što ne valja u pluća. Drži ovo. On ne sme onda da puši, bre. I ovo isto. Ovo, vidiš, evo, još gore već. Evo, noga kako mu bila rastavljena. Da. Se vidi, ne znam. Vidiš se kost. Vidiš koliko je bila odvojena. Vidiš ovako kako oni drugi kost. Pogledaj. Ove, vidi. To su pogledne. Da vidimo još ovu. Uff. Sve tako. Gledaj, ovo je bitno. Ovi što je to mu je ispalo. A u kada ste učeno, doktor? Pa znam za ovo, radio sam ja. A vidiš na pluća ima koliko, 4-5 fleke? Pluća uopšte nije dobro. On mora med, bočni sokove. Mora terapija, nema cigara. Mora da prestaneš da pušiš. Piće, nikako što imaš, imaš tačke neke po plućima, bre. Mora to da sredimo, bre. Tebi potreban veliki servis. Tako je, brate, te vratimo na fabričko da te resetujemo. Znači, moramo da mu uvedemo, sine, nikotin, da smanjimo, kupit ćemo mu ono, kako se zove, ono, sukusima. Ima tamo onaj burazir što nam dao sa pijace i ja ću ti dam to da pušiš. Boga mi nije te dobro slušamo. Nije. Čuješ šta kaže doktor? Ja stvarno na belo i to. Nemo, ništa, to je to. Moje. Ajde, jedan didi da uzme piće, brate. Šta će piješ, Kameni? Idem ja gore, ljudi. Ajde, idi ti gore. Evo, testo radnje odmah. Uka. Meni ladno. Uzmi, ja ću vodu, ladnu. Ladnu tebe. Njemu ladno pivo. Šta ćeš ti? I cigare mi uzmi. Sok ladno. Sok hoćeš? Koji sok? Pa bilo koji. Neki vodi. Ali koliko mi nove je. Znaš, a da vidiš ovdje, da vidiš kako sve... S onom špenaglom, odavde, odavde, dovoljno. To mogu i besim da te sredi. A? Ne kažeš. Šta, to? Ako treba da se dotegne nešto, može da ga dotegneš. Ovo imam klješta kući, armiranska klješta, stavim dve daske i... Gotovo. Znači, samo ovdje, a? Ma da. Da, šta je? Može, može. Stavimo jednu stajlu za, uhvatimo za auto i samo ga malo cimaš i vrati se kost na mjesto. Može, bravo. Ovo, sestri. Što sam išao, brate, kod... Pa ne znam, niste mi javili, brate. Što ste mi nisi rekli? Treba se skrati nešto u motorke tu. Četiri dana tamo ležem, nije četiri, osam. Motorka se seče, brate. Se seče, gajde. A te najgore kad ne može zapaliti cigare, brate. Prvo ti četiri dana, brate, znaš koja prka, brate. Evo ga doca, evo ga doca. Da. Dr. Ukšin. Dr. Ukšin. Si zapamtio sve? Nisi stavio neke tablete ovdje. Pa, doktore. O, vidi, voda, voda. To znam da nisi vodu uzao. Samo zdravo, samo zdravo. Sada je to sladole, da? Pa dobro, ovdje kad gledaj, da. Uzimam. Ja, bre. Stanje ne valja, ljudi. 30.000 dinara dnevno. Košta. Znači, moram mu se izvadi lična karta. Od hitno i Vojvode Vuka da dobije potvrdu osiguranja. U pola dva imam sastanak zakazan. Zamolio sam ljude da nam ne uzimaju pare i garantovao sam da ćemo da izvadimo dokument. Zašto bi 30.000 dinara dnevno? Za njegovo lečenje. Doktorka sve pregledala. Trebaš da mi daš ulicu, broj, tačnu, matični broj ima. Ne mogu da te nađu uopšte. Jeste imao neku ličnu kartu? Ne postojiš u sistemu. Kako ne postojiš u sistemu? Ne postojiš, jesi ti prijavljen u Branka Momila? Jes. Koji broj? 42. To mora da mi daš posle, u pola dva imam sastanak sa načelnicom. Da vidim
dok ti ne izvedemo ličnu kartu i to. A kako da mu izvedimo ličnu kartu, majke ti? Ima služba koja dolazi, rekla mi je, moram da idem do SUP-a, oni dođu, oni ti rade otiske, pušti nepokretno. Sve ovde piše. Jako si bolestan. Da, ali neću to pred kamerama da gažu. Ne razumijem, bre, šta je jako bolestan? Neću pred kamerama. Jako sam bolestan. Pa ja ti kažem. Jer sam ti rekao. Ne budu da zjebam. Ne zjebam. Hepatitis. Preko igle si dobio. Doktor kad mi pročitao, lepo piše ovo. Lepo. Hepatitis C. Hepatitis C, i to C je. Kako mi nisi rekli ovo vam? To se samo dobija preko igle. Čekaj, to mi je rekla sad. A ti se buši, ali iskreno sad kaže. To ne može seksualnim putem, rekla mi je. Krv na krv, ne nego ovo. Igle. Šta to znači? To ti je kao sida, slično. Sida? Slično. Dobro, i šta mi sad treba da radimo, Miloš, ajde, ne razumijem ja tebe, ajde. Mi treba da budemo ovde u pola 12 sati. Sa načinom. A koliko sad sati ima? Ne znam. Evo, slušajte, još. Ti treba da zovem policiju. 15 do 1 sad, pa šta da idem, brat, bolje čekam. Treba da zovem policiju, da idem, da ti izvode dokument, ovo je jako skupo. Pustili me preko reda sve. Ajde, hoćemo jeti. Šta ti što sam rešio? Načelnica se čeka u pola dva. Ajde idemo. I šta će ono da ti kaže, šta da radimo? Ima ljudi tamo. Mene su preko reda primili. A gde si bio? Na drugi sprat? Svuda sam bio. Na tri vrata. Pa sad ja sam bio u drugi sprat. Vidao sam. Ja sam bio vamo. Kod dežurni. Kad su me prebacili. Šta ima? Ustro si život. To ima. Konjura. Ne zajebava. Ne zajebava majke. Ne zajebava, ne zajebava, pa piše na dokumentu. Piše ti. Zbog toga ne možeš da dobiješ neku terapiju koju bi trebao da dobiješ, nego treba ublaženo za ovo i za ono. Imaš više vrsta bolesti sada u prevodu. Šta znači još dugo da traje? Otpisi, otpisan. Da. Pa kad mu dari ovaj auto i kad nizem bi otpisan... Pa ne radi se o auto. Radi se o krvi, o tome što imaš u krvi. A si izgubio dosta krvi? Jeste. A odakle si izbacio krvi? Iz nosa. Znate, iz usta, iz nosa. Pa dodali su mu krv. Pa dali su mi krv. Dali su krv. Pluća su ti... Katastrofa. Ne smaš da pušiš možda. Absolutno. Svaka mi je ovo pročitala tamo, objasnila mi na slučku. Šta mi je sve rekla o tom izveštaju? Naježio sam. Ja sam čekao cigaru da zapalim. Izbrašnio. A dobro šta je tu je. Život ide dalje. Ti si se bovo u venu. I uzao si nečiju iglu. Je li tako? Je li istina, brate? Ne. A što bi papir lago? I kontrole i sve. Drugačije, kaže mi doktorka, ne može to da se prenese. Od nekog drugara nešto. Daj mi malo stavi. Evo, hajde. I jednu istu iglu. Idemo. Cepamo. Gde cepamo? Grob. Kameni, nije za jebanci, ali istina da si uzeo sa drugara? Ma jok bre. O, nisi sad, to možda traje godinama. Nije ona rekla da si sad. To su ti našli. Kako godinama traje? Ma da. Ne može to sad, znaš. To sad. Kako ne, čim se odmah? Ne. Proradi posle 3 godine.
Znači ti hoćeš za mesom, ti sirom. Da. Ja ću isto sa mesom. Ja neću ništa. Ti sa mesom, a? Da. Ja ću sam da ću radi. I uzmi mi ovaj jogurt, Jan. Jogurt, dobro. Šti jogurt? Sad kad završimo s ovim dom zdravljem, kameni, znaš gde te mi vozimo? Da li možeš da pogodiš? Gde si jeo grašak? Gde si jeo grašak? Da. I ko ti je najbolje spremao grašak? Da, znam. Valentina. Tako je. Šta? Čuli smo se sa njom, sve u kontaktu, ona će da vodi računa o tebi, tako ne, da ideš ne, tamo, da ne, znaš. Ne, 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 nemoj to da radiš, brate. Ozbiljno ti kažem, brate. Neću, brate, čekaj, nisi si možda, nemoj me drkaš, brate. Tamo rekla da možeš sa pilićima da, kaže i dozvolila ti da možeš jednu, dve da zapališ gore sa pilićima. Ne, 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 čekaj, odmah da izađemo. Hvala vam, drugovi, što ste me vozili. A vidiš kako se nasmeo kad je čuo njeno? Ne, nisam se nasmeo tome. Nasmeo sam se tome da ne, nikako neću tamo gdje. Imaćeš grašak, doručak, ručak večera. Kakav grašak? kad mi donu ovaj grašak tamo, kad mi donu ovaj grašak, kad sam bio sa dvama, jao, kad sam vidio grašak, ja kažem, ne, nisam gladan, on kao, pa mora da jedeš, ja kao, ma ne, moram bre. Kad sam vidio grašak, jevo. Au, brate, smučilo mi se odmah, brate, majke mi. Pa nema šta nema, brate. Pa mu ima pomoći? Nema ti ovde pomoći, niti postoji lijek za ovo. Mislim, neće ono ništa, ali to će da vuče u sebi, to su taj... Ima bukvalno sve hepatitise. Je li on intravenski narkoman? Pa evo, brate, tu je, brate, mislim, ono normalan. Nisam. Pa je li se pucao u venu, jeste? Ne. Moram, kaže nije, da nije. Porac. Pa pucu se, pa ne može ovaj HCV drugačije sprednese, on sprednese tako putem krvi samo. Samo to, a? Da. A može kad imaš nekom devojkom koja je narkoman, koja se puca? Ne može, a? Ne može. Mislim, može, ali baš rijetko, samo putem krvi. Pa putem krvi, to? Putem krvi, da. Pa to sam, na to ljubio, sam mislio. Jes? Pa brate, žive ljudi s tim, ali mora ozbiljna i terapija da ide i sve, brate. To da. Mora da ide tamo, ono, u kako se zove to, u... Znači... Georgia Washington, ali tako biš ovde, javno zdravljeno. Jelim, znači da. U prevodu živi dok živim. Kako? Živi dok živiš. Pa živi dok živiš, ko što si živeo, brate, da. Samo... Pa, mora to... da čuvaš druge oko sebe, pa, to je bitno. To da. Kako može, šta, može da prenese, a? Pa ove druge, on ima bukvalno svaki tip. Kako misliš može? A kako može ostalo da prenese, bre? E, jebi ga, sad ne znam tačno kako. Sad je raspitat ću se ovde sve kako se bi ostale prenese, pa će ti javiti. Jako prvo, nije zajebance, brate. Čuš ti lika kad ovo, to je, može da prenese. Ja on kad jede ne uzmano. Ja neću više ni u kontu. Idem bustom. Volim te. Bada me nisam zarazio. Baci, alo imam. Brate imam famiru, brate, šta dobijem neku bolest, brate. Da nije tako, aj? Ono, normalno. Imaš alkohol? Šta je rekao lek? Može da vam prenesu. Može da prenese, ozbiljno, ti se zajebavao. Pa mislim da sad prema neću ti prenesim da sad. Kameni, prijatno, da ti pa, nama ručkaš, lepo. Pa. Biće dobro. kakav je uka? Šta je bilo lepo kad sjenci je bilo? Šta je više tu? Zelj, a? Da. Ko se armadne nije prema, neću ja. Idem ja sutra na kontrol. To je to. Ja mi se ne zadođem kod sjeba. Ja sutra idem na kontrol. Da vidim da nade Bože. Jedem tu, pijem, brat. Ne prenosi se tako. Al čuješ da možeš? Prvnim putom. Gde se sadi me, brat? Jedi. Da šta je bilo sad, brate? Evo šta je sa burek, ide da uzem alkohol, zagrlio sam ga, brate. Pa tako si ga grlio, brate, nisi ga... Ne, idem ja, 500 dinara, evo znam. Ja izgleda imam isto to.
Znaš koliko puta on meni u ovaj, otvorim pivo, on mi žvalavi, ja ne vidim, vrati ga. Ja ću da idem na pregled. A ovu je, ne znam, ustra sam se, iskreno. Uzmi jogurt. To nije za jebance. Sad kaj suka? Imaš jogurt, bro, jedi. Pa nisi mi dao. Preko pljuvačke se prenosi. Ali moguće da alkohol ubio. Daj Bože, samo da nisam to dobro. On mi je žvalavio flaša i flaša. Nisam tebi imao. Samo meni. Znači, ovi ostali B i ti mogu bukvalno putem telesnih tečnosti bilo koje, pljuvačke, krvi i tako dalje. Kako misliš, ako pijemo iz iste čaše i to? A, bukvalno. Ako jedemo isto iz istog tanjira i to? Pa, bukvalno da. Ko ništa volite računa onda, brate, da. Pa koliko puta mi uzme pivo, ja ne vidim, ja ga švalavio. Joj, brate. Koliko puta mi zamenio? 100 puta. Znaš šta najgore, što to može da im prenese, a da oni vide tek osjeti simptome ili da se to tek pojavi za pola godine, lupam, jače. Da. Baži, hvala ti, Bato, što se tiče na moje ime, ja sam Besim. Hvala ti puno. U kasijenti nemam više šta da tražim, brat. Majki mi. Znači, ti putem može samo se prenese, ništa više? Ništa više. Mislim, kažem ti, tjela je tečno sa sve. To će da ti pomogne. Ma ne znam ja, nisam. Brate, kad ne znaš, jebo ga ti. Ma to će ti pomogne, sigurno. Kusilizov čašu njegovu. Ali sva sreća kad god sam i uzao sam, pravo sam sa šampon i kašiku i sve jela. Nikad sa šampon? Sa onaj tečnost. Nikad nisam uzao tani pa da jedem. Daj malo, hoćeš ili nećeš? Ali dobro, ti si ga nebao, ti si pio na istu flašu. Ja idem na pregled. Kad sam već tu. Idem, slušaj, da ne čekam, ja idem ja peškaj, brate. Ne trebam ti, brate, a hoćeš kući? Ajde peške, boga me, ajde. Pa imaš pare za taksi. Da ima taksi. Sedi kad si čekao s nama, sačekaj, brate. Ne, bre, čekam, sad vremena ja stišem tobom. Evo, za 20 minuta idem, 5 minuta sa načekalicom i da vidim. Ajde, Uko, hoćeš? Samo da idem u WC. Uko, ajde, ispiću u WC, ima WC. Neću, idem ovo. Ajde, Uko, brate. Nije ti dobro, a? Da, brate, dobio sam sad u malak sanje. Majke mi, brate. Noge sad me bolo, brate. Da si ti prvi, ovoj. Zaraz. Mislim, zajebancija sve, ja mislim da se zajebava on, brate, ali nije zajebancija. Kaže, može da prenese. Poput vazduka i to. Ne, kad, brate, kad kija, kad ono. Ne može. Pa ti je rekao čovjek, brate. Pljuvačka! Znaš šta je pljuvačka? Da. Pa. Kad on uzme čašu, i vidiš, ostala pljuvačka. I sad ti uzmeš tu čašu, tako se prenosi. Ili krvnim putem. Ako se ajmo, razumeš. Ajde, vidimo se, brate. Ideš, a? Idemo, ajde. Pa nemoj tu da bacaš u kad stavi u kombi. Imaš taksi tamo, ne? Ja ti ne trebam, šta ti trebam? Ne, ništa. Idemo se. Prčko, šta da kažem? Svi su pobegli, ustali se. Šta je tu je? Šta je suđeno, suđeno je. Tako je. Nećemo da pijemo iz kamenove flaše. Koliko sam piva popio. Ali nemoj da si kamen iz Kenja, brate, bit će sve kako treba. Verujem. Brate, skenio. Znači, tačno je skenio skoro. Budi jak, bit će sve kako treba. Vidiš ko ti je ostao. Ti si kamen. Vidiš ko ti je ostao ovde. Pa jok, ostavit ću čovjeka na ulici, na cedilo, šta? A ko je pobegao? Evo, sine. Tu treba da gledaš. Iako se zarazim, nema veze. Pa ne znam što ste se uplašili, brate. Pa je, što to frka? Pa dobro frka, šta je? Pa nećeš da... Da, evo, nećemo se mi ljubimo ili bilo šta je. Evo, da se žvalavimo, evo. Sad idem pijan, gledaj se strka. Otvori jedno pivo da se smiriš, ajde. A vrući, jeb. Evo ga, stiže Kumašin. Evo ga, Kumašin stiže.
Da vidimo šta će tvoj kum da kaže pametno. Kameni, do sad sam bio na sastanku sa načelnicom u Krnjači da je pozdravim ovom prilikom. Hvala je puno. Ona je zvala nadležne nad njom. Šef na šefa ima uvijek. Popne, popne. Tako da ti nemaš nikakva dokumenta, dao sam garancije. Imaš rok 10 dana, znači. Dobro. Da izvadiš dokumenta, ona će sad da izvadi papirologiju, štampaš, kuca ruč, ono, na kompjuteru. Dobro. To ćemo, čekamo sigurno šta tvoje. Pa šta kuca sad vremena, bre? To je rekla mi tako, papirologija. Ljudi, moramo odmah u Borču da idemo u novi dom zdravlja, tamo kod pijaca znam ja gde, da predamo ova dva naloga. Dolazit će ti sestra, ja sam dao garancije, dokumente imam rok 10 dana, znači da ti izvodi. Dolazi ti sestra svaki drugi. Znači idemo do Borče sad. Moramo u novi dom zdravlja u Borču. Nalog za davanje injekcija, nalog za sprovođenje terapija postupka. Patronaša sestra će ti dolaziti u hacijenti. Dobro. Da moramo ovo da je predamo, okay, da bi ona dolazila. Ja u roku 10 dana da izvedim pa sve što treba. Inače da će li... mene da ode preko 1000 evra već. Izvedit ćemo. Tako da će biti sve vrlo. Ja sam potpisao preko 1000 evra. Pa kum nije dugme i evra. Evo, stigli smo u Borču. Nova bolnica, kako se već zove? Ajde, idi tamo na šalter, vidi to predaj da završamo, idemo polako kući da čovjek legne, brat. Jesi se izmorio danas, Kameni? Smorio se, nisam se izmorio, smorio. Znači ovako, okej. Biće sve. Biće sve kako treba. Lepa kuća. Išto sutra imaš neko. Dolazi sutra patronaša sestra da nas nauči kako da ti mi dajemo. Idem i daj terapiju. Ne znam sam. Uzela mi sve papire, osim glavnog. Znači možemo da krenemo kući, smo završili za danas? Jesmo, za danas smo završili, ali sutra imaš sestru. Ajmo, sestro moja, upadaj unutra. Ja volim, možda. Dobro. Ajde. Gde je moje pivo? E, možeš? Jel, visoko. Pa dobro, poslije ćemo da ih naštelujemo. Odmoriš malo, pa poslije ih namestimo. Te kameni! Stane kameni! Kamenko! Ja ga raketa da ga uvata nekom skupišta. Ajmo kamenko, ajmo! Nije smešno. Prsko, ja se usreo, brate, nije strašno. A? Ne, ovo sam uopšao. Ovo za kamenom. Drži vodu kamenom. Ja sam uzrao, nije kamenom. Pitao sam ja jednu godinu. A evo kada, pa se buši. Eko, vrati, ja sam se uzrao. Kaže, opusti se. Lako. A znaš kako se skenio, vrati? Ja sam se skenio. Kažem, za njega, za njega. Pa da. Pa da te otam, kako da te otam? Sada ti ne znam. Ne, ne, ne smiješ. Nešto zabio da potimo ovdje u kao. A te je primio sad neko nešto? To je bio bolno. Ko je Nikola ova dva trepa na poklopac da možda proći? Pa ti ne. Izvini za malo se, brate, tamo. Znaš, jeli ga, Boga mi znači izvini ga služim. A što si uplašio? Uplašio sam, pa on više onaj kaže, može da bude prelazno. Ja sam sukenjak. Nikola, digni u pojač. Preseko mi se i pojač i jogu. Da, ali ne može kroz vazduh u prostoriji ako si bleo s njime. Pa ja rekao zbog toga, zato. Pa ne, bre, sad je opušteno. Znaš kako se skenio što ste otišli? Smorio se, brate. Pa znam, bre. Ja se plašio, brate, pa iskreno. Ti si bi se plašio kad nemaš, znaš ono. Ukreni si kantu. Rekao nešto. A šta radiš to? Čistim kantu, brate, evo melit kako stavio. Malo vode daje. Viš koliko se vadio? Ne bih.
Šta će, da sedneš tu, a? Da. A neće da legneš? Polako. Joj, njeno govara je ona, je. Steo si nas. Onaj kožu, nas ljuje. Šta si najjada? Bolje mu je da sedi na onom mekanu, onu kožnu fotelju da sam mu donio. Eno je tamo. Doneću mu, nije prvo. Težak je. Ja ti sad bolje? Ovo je živ. Ništa, hoćemo da uradimo odjavu. Šta imaš da kaješ kamenje za kraj klipa? Ništa, hvala. Znači, i dalje na moje podršci. Besimo, ono, hvala isto. Jebi ga sjebu si na malo. Ali ono, bitim, nema vesela. Kako ti još, nije problem, znaš. Meni je bilo krivo, brate, ono, kao glasnik. Meni je bilo krivo kao došli se po mene, znaš, ono, i na kraju, ne bi ja prvo, ja bi sam sebe ubio, pre nego da dozvolim da tvoja deca, brate, ono, da... Svi šta je rekao, ne? Da, ono... Viš šta je rekao, ne? Kaže, to je prelaz. Pa, besi mi, on može ti kaže... A preći moja deca, pa, i normalno, nego, i kad si jeda i posla i sve, brate. Vidi, besi mi, upravo si. A tako? Besi mi, ne su moja deca preći. Ja sam ostao do kraja sa njim. Pa ti se me uplašio isto? I ja i Prcko. Pa ja sam se uplašio, ali sam ostao. Pogino, što bi rekli. Ne bre, brate, pa nisam ja sam. Ja sam poslišao i u Borču. Znači, on imao dokumenta, dao sam moju ličnu kartu. Garancije, sve. Da, on je... Od sutra mu on dolazi... On mu je sad i tata i mama. Da, dolazi mu... Neće mora. Sutra mu dolazi ko? Medicinska sestra. Tako da mora kume večeras lepo da ga plakneš, da ga okupaš, da ga središ, da bude čist. Tu vap. Ne, nećemo na vap da ga puškiramo. Ovo, treba samo da nabavimo neku dasku i da vidimo, da stavimo preko kade, da može čovjek da se kupa normalno, brate. A ne može ovako, kako da uđe u kadu? Ok, šećemo kadu. Šalim. Ljudi, hvala vam puno, lajkujte, šerujte, mnogo nas znači koji ste pretplaćate naš kanal. Naše majice su hodi, uskoro će i dukserice i ostale radna odela. Šta sam ne? Hvala vam puno, vidimo se u... I pazi s kime delite, jointe i ostale stvari. Nemoj to.